Ovo su vesti televizije Dević. U Palanci je održan sada već tradicionalni sajam poljoprivrednih mašina i alata. Ova sajamska manifestacija svakog 15. u mesecu okupi veliki broj izlagača iz čitave Srbije. Vi ste dali ideju da ovakav sajam bude u Smederevskoj Palanci? Pa jeste, da, to je, ja mislim da je ovo 47. po redu, jer moj sin je počeo pre 8 godina ovo da se bavi ovim i stalno smo išli u Rumu. Videli smo tamo velika gužva i ja predložim, moj sin i ja predložimo Belo, ovaj što je bio šef, rekao, bilo bi dobro da se i ovde kod nas, mnogo je daleko, 150 km, a dolaze ljudi iz Aleksinica, iz Niša. Kaže, pametna ideja, bilo bi dobro, kaže, da predložim ja tamo mom šefu. Ja sam subotom ovde isto prodavali smo robu. Sljedeći put dolazi, kaže, odobrili su, kaže, samo ne znamo datum. Da ne bude blizu od trećeg, kad je u Rumi. Sljedeći put dolazi, kaže, 15. I eto, tada se rodila ta ideja i evo, vidite, tamo već Rodić zakupljuje zemljište i skoro će da se uništi onaj, a ovde se sve bolje, prodaje, ide, lepo prodaje. Da li vi često obilazite ovaj vas? Svaki petnest. Odakle ste? Kragujevac. Šta kupujete? Pa neki zagrlić ovako manje, nešto za košenje, više ovo mnogo lepo, zgodno, urađeno. Kako vam se sviđa ovaj sajam uopšte, kakva je prodaja? Pa super, ja sam ovde od prvi dana. Mislim, svaka čas, lepa organizacija, lepo je, super, lepo je, nastup, lepo, odnosno na Rumu je. Stvarno, dolazi na Kragujevče i nas mnogo. Stvarno, ja i dotarujem ja nešto imam višak te mehanizacije, ali super je. Prodajemo Fergusona 85. godina, 3500 evra, plug je, koliko je plug? 400 evra plug, imamo se to spremač 650 evra. Kako ide prodaja? Pijaca je loša, imam mnogo ponuda, inače, loša je pijaca bila danas skroz. Mnogo ponuda, slaba potražnja. Tanir smo prodali gospodinu za 1600 dinara. Ne moće ti kaže, da PDV. Kaže da nema pare, evo vidi, sve lepe pare, sve... Ali da nisu falsifikat. Hoće da ti naplatu PDV, čuti. Jel, ali da nisu falsifikat. Možda su, ne znam. Hoće da ti nosim do kola, daj 200 dinara. Ha, kako ćemo? A ti da daš piće? Ja ću da dam piće. Odakle ste, gospodine? Mi smo iz Alibunara, ako znate da je, kod Banarskog Karlovca. Često dolazite na ovaj sajam? Često, svaki 15. Kako ste zadovoljni, kako ide prodaja? Nikako. Niste? Ma kako? Pa šta smo zaradili, 1500 dinara. 1600. A šta prodajete? Evo ove sitniče, ove druge, vidio u taniraču, ovu sejalicu, evo tamo, ona kak se zove sejač, onog dedu ne prodamo. Ja svakog 15. dolazim. Kupujete nešto? Pa nešto, treba mi neke sitnice ovamo, nami i tako. Šta danas pazarite? Molim? Šta danas pazarite? Danas sam pazario neku balerinu, grabulju za seno, da pređem u poljoprivredu. Inače, ja sam stolar u penziji i malo da seno kupim i jajte. Odakle ste vi? Ja sam iz Vlaškog Dola. Šta prodajete na ovom sajmu? Tanjirače, plugove, kosačice, špartače i to sve. Koja je cena? Pa kao koja, se pogodimo, 500. Ste prodali danas nešto? Jesmo. Tanjirače 500 evra, plug 350. Pilice, narijete male. Odakle ste? Skida koroziju, masnoću, od kape, od mleka, od djela, sve što je prekipeno sa vaših šporeta i daje veoma dobar sjaj. Za žene, debele, tanke, široke, visoke raspuštenice, udovojice, domaćice, pogledaj šta se radi, sve su za čišćenje svih vrsta šporeta. Za električne obište, na drva, na ugalj, peći, rešum, naftarice.